Dobro. Sam. Sam se zadržao vrhu njuga da ne udarim ekstra na njega. Dobro, dobro. Klikaj odmah. Dobro. A možeš? Aha, možemo. Sam se zadržao za ručka, sreća se nadalje bi ga udrio, bi ga udarim no. E, ali poljajta ima voda tu jedan put. Ima, ja te ne si ga vidim na lijevo. U stvari na desno, pardon.